Genijalac, sigurno genijalac, pošto sam ja inženjer elektrotehnike, za mene je on stvarno jedan od najvećih ljudi na ovom svetu u istoriji. On je najveći naš proizvođač što se tiče struje. Svetski naučnik Srbin. Tvorac struje. Električna energija. Veliki čovjek. Najveći. Elektrika, ovo napred, ovo sve, to je njegovo delo, njegov um. Ne znam šta bi drugo mogla da vam kažem, jedna veličina od čoveka. Prozar struje. Da nije bio on, ne znam što bi bilo. Pa na električnu energiju. A kako da ga opišem, ovaj naučnik, veliki, najveći naučnik.